Prvi ansambl Svetog Save ove godine ima jednu, pa ne mogu to da ne zovem nekako turneju, to je više serija koncerata koji smo upriličili da bude ovako nas u Srbiji, jer nismo to već dugo godine radili. Tako da 28. ovog meseca krećemo u Soko Banju, gde će nam biti stacionirano mjesto da malo uživamo i da se tu malo odmaramo. Već to večer imamo celovečerni koncert u Pečenjevcima kod Leskovca. Naravno, vraćamo se u svoju bazu Soko Banju, gde se sutradan odmaramo, ceo dan kupamo i tako dalje, malo se odmaramo. 30. jula imamo koncert u samoj Soko Banji na trgu, pa ponovo imamo posle dan dva odmoranja, da bismo na kraju našu tu turneju, da kažem radno ili pokrivenu koncertima, završili u mestu Ražanj, drugog na Svetog Iliju, u Ražnju. I eto, tako bi nekako zaokružili to, da bi se ujutro vratili, recimo, trećeg rane zore kod nas u Šiji, da malo saberemo utiske, da vidimo šta i kako, da dalje nastavimo sa pripremama, pošto smo već imali nekako slobodnog vremena, 15-20 dana. Nažalost, ja kažem, jako mi je krivo što ovu moju dečicu, to su stvari u mladinci, koji su izuzetno približeni van samog Sveti Sava, iz cijelog leta držimo ovde, naravno zbog toga što moramo se predstaviti na našem kulturnom letu.